Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i danas igramo Roblox i igru koja se zove Nacrtaj i pobedi ovaj lavirint. Znači, kao što ime kaže, moramo da nacrtamo nešto, znači ovako moramo nešto da nacrtamo da bi mogli da pređemo ovo ovde. Znači, ne znam da li smo mogli da preskočimo, nismo mogli, ali smo zato uspeli da pređemo ovaj nivo i idemo na sledeći nivo. Zatim moramo da nacrtamo nešto ovako, na primer, ovako i ovako, da bi mogli da pređemo ovaj deo. Odlično, prešli smo i ovo, poprilično lagano, vidim da ima 31 nivo. Ovo, gledajte, ovdje ne mogu da crtam, okej, ovako, ovako, to je to, ne moramo da nacrtamo skroz, možemo sebi da napravimo ovakve prepreke. To je to, idemo na četvrti nivo. Ovo je poprilično zanimljiva igra, jako mi se sviđa šta sam ovako nacrtam i to je to. Apsolutno ništa teško nema ovde, ali verovatno će vremenom nivoi da postaju sve teži i teži. Imaću mnogo manje ovoga za crtanje. Ovo može da skače, sa ovim mogu da skačem. Nisam imao pojma. Šta znači ovo? Ili sam to na početku? Nisam na početku, okej, ali mogu da preskočim ovo, ne. Znači, moram da nacrtam. Moram da nacrtam nešto preko ovoga, ovako, to je to. To je to, ništa strašno, ništa teško ovde, brate, samo ovako, ali moram da pazim na ovo. Tako da ću da napravim ovako, da ne može nigde da ide. Pa kako ja sada na... Ovako, ovako. To je to, valjda ću ovako moći da pređem. To je to, da. Vidite kako kugle padaju dole. Stvaraju se, ali džaba se stvaraju. Šta ćemo ovde da nacrtamo? Mogu ovako. Ovako. Onda ovako. I ovako. Ljudi, ovo je poprilično lagano. Ups, moram da umrem. Moram da umrem jer sam slučajno pao. Ne znam u stvari da li mogu ja da... Skoči, mogu. Odlično, odlično. Da, ovo je bilo poprilično lagano. Idemo na sledeći nivo, to je 9. od 31. Šta je ovo? Samo po vodi mogu. Čekaj, šta je ovo? Da, samo po vodi. Pada! Nisam znao da pada. Čekaj, onda ćemo ovo... Ne, slučajno, slučajno, ljudi. Slučajno, ovako ćemo. To je to. To je to, lagano, idemo dalje. Okej, sve postaju nivoi teži i teži. Apsolutno postaju teži i teži. Jo, ou, ne, znači, ovde nam treba, onda ćemo da skočimo na ovo i onda ovde. To je to, ovo nije ništa valjda toliko teško jer ćemo da skačemo, da. Imamo veliki skok, to je to. I prešli smo, idemo na 11. nivo. Ovde imamo brzinu, čekaj. Brzina, ja mogu ja samo ovako i da skočim, ne mogu, dobro. Onda ćemo da nacrtamo nešto. Ovde ne možemo da nacrtamo, čekaj. Možemo možda ovako nešto. Aha, gle ovo. I sad imam to i mogu, lelelele, uspeo sam, nekako sam uspeo, nemam pojma kako. Šta je ovo? Ovo je lavirint, čekaj. Znači, moramo da idemo ovuda, znači ovako, ovde, pa gde izlaz? Aha, ovde izlaz. To je to. Ljudi, rešili smo najteži lavirint na celom svetu. Znači, idemo ovde i ovde. I kad pobedimo, znači, dobijemo neki poklon, vidim ovde. Jednostavno sam nacrtao... Ovo ne. Jednostavno sam nacrtao samo preko cele mape i izgleda da to hoće da radi, da. Apsolutno sam samo to uradio. Opet sam nacrtao samo put do cilja i to izgleda to što je trebalo da se uradi. Skroz su lagani ovi nivoi, imamo još pola. Bukvalno ću samo to da uradim. To je to. Gledajte ovo. Zeznuo sam celu mapu, samo sam nacrtao pravu liniju i došao sam do cilja. Ovo je nenormalno super. Čekaj, šta je ovde? Moramo da nacrtamo, znači, nešto što će da nas zaštiti ovako. Čekaj, ne, moramo da nacrtamo most. Ne tako, nego, na primer, ovako i ovde mogu lagano. To je to, samo što sam nacrtao u sebi.
U sebi sam nacrtao ovaj glupavi... ove glupave stepenice, dobro. Da, jedan stepenik, drugi, treći, to je to, uspeli smo da pređemo i ovaj 16. Smo na 17. nivo, ne znam kakav će bude 17. nivo. Okej, okay, šta znači ovo? Samo ćemo da preskočimo ovo, jel da? Jel samo treba da preskočimo ovo? Da, ovo nas ubija što je ovde ispod ovoga što sam nacrtao, tako da dobro je. A, šta je ovo? Šta je ovo? Platforma, gledajte kako malo imam... Okej, okay, brzo idemo, čekaj, jel mogu sad? Čekaj, ja ne razumem ovde šta treba. Ovako ćemo da nacrtamo. Apsolutno, do kraja smo nacrtali ovde. Bio je, jao, za malo da uspem, ljudi. To je to, evo ga ovde i... Ou, za malo! Ou, uspeo sam ovog puta, ljudi, uspeo sam. Idemo na sledeći nivo, šta je ovde? Ovako, ne, tako. Moramo ovako, i onda odavde ovako. I valjda ću uspeti da skočim do cilja, a neću uspeti da skočim. Ništa, moramo ponovo. Definitivno moramo ovako, i onda ovako. Ja mislim da ćemo sad uspeti da skočimo skroz do cilja. A ne, nećemo. A, za malo, fali na malo, okej. Okay. E, sada bi valjda trebali da uspemo. Napravili smo svoj parkur, opet nismo uspeli. Valjda sada može. Ja mislim da može, da, dobro, odlično, uspeli smo, idemo na 20. nivo, bližimo se kraju. Šta je bre ovo? A, moramo gore. Pa dobro, ovo nije uopšte teško. Play, i ja mislim da smo uspeli, jel da? Prošli smo lagano. Čekaj, šta je ovde? Izgleda moramo da se klizamo ovako. Da. Ili ne bre, samo ću ovako da uradim. I možda još jedan. I to je to. To je to. Sad možemo da idemo i da skočimo. Valjda možemo da doskočimo do cilja. Ja se nadam evo ovde. To je to, uspeli smo. Ovako, valjda možemo da prođemo. To je to, možemo da prođemo. Bukvalno ovo previše lako. Previše... Šta, draw button to open this door? Aha, moram da nacrtam ovako nešto, da bi mogao da otvorim vrata. Dobro, ovo je samo bio kao tutorial. Šta ovde imamo? Gravity... Ovako nešto. I onda ovako neku kocku. Ovako. I ovde ovako, i ovde ovako. To je to. Ja mislim da... Aha, nismo uspeli, jer moramo i ovde ovako. To je to, ja mislim da smo ovako već uspeli, to je to. Uspeli smo i 24. nivo, jel smo uspeli? Jesmo, uspeli smo, to je to bre! Odlično, imamo dalje ovde, samo ćemo ovako da nacrtamo, ili? Aha, morali smo ovako da nacrtamo da bi pritisnuli dva dugmeta odjednom. Znači, to je sad mehanika u ovoj igri, odlično. Na 26. nivo... I ovde, šta je ovo ovde? Mogu samo ovako da nacrtam? Šta? Znači trougao moram da nacrtam, ništa strašno. Play, i to je to, uspeli smo. Znači, na ovim crnim blokovima ovo što nacrtamo nestaje. Dobro, dalje, šta je ovo? Ovde ne možemo da crtamo, clear, ovako... Ovako, šta? Jel stvarno to? Samo sam to trebao da uradim. Jer sam stvarno samo to trebao da uradim. Ok, ovde se okreću ove stvari, mogu samo ovako da uradim. Ladno sam samo to trebao da uradim, šta je ova igrica, zašto ovako ide ova igrica? Dobro, nema veze, nekako sam uspio, ne znam nijakako. Idemo na 29. nivo. Bukvalno ovako, to je to. Ljudi, šta je ovo, zašto sam ja ovako dobar u ovoj igrici? Ne znam, 30. nivo. Mora ovde da padne, moramo da nacrtamo kuglicu koja će da padne direktno tu. Ajde, padni tu gde treba. Ne znam da će da upadne, treba ovde da upadne gde, znači ovde, gde je to dugme, ali nikako da upadne. Ne znam gde bi trebao da je stavim, evo ga, to je to, prošli smo i ovaj nivo, i čekaj, jel ovo zadnji nivo, ljudi? Za malo da padnem. Jer smo to dobili poklon. Dobili smo poklon! Šta je poklon? To je to. To je to, pobedili smo.
To je to, pobedili smo, čekaj, jel... Da, pobedili smo, ladno, ljudi! Ništa, ovdje ću da završim video. Šta vi mislite o ovoj igrici? Ova igrica je previše dobra, ali je previše kratka. Naprimjer, da ima 100 nivoa, onda bi bilo još zanimljivije. Tako da, nadam se da će da update-uju igru i da imamo još mnogo, mnogo više nivoa nego ovo. A vi, hvala vam što ste pogledali ovaj video, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav, ljudi!